samo me vi vidite. Oni me ne vidi. A ja pletem njihovu životnu priču. Ne viči, vidimo te. Probaj mi uši, tiše, vidiš da čitam. Pa kaj ćeš da pročitaš te knjige? Knjige se čitaju cijelog života i uči se cijelog života. A ja? Pa nemojte na mene da zaboravite. Želim i ja da pričam priču sa vama. Malo da je zakomplikujem, malo da se potuku i posvađaju. Što ja to mnogo volim, kada se neko tuče i svađa, a ja onda navijam. E, pa onda ništa naše se radi. Nećemo zajedno da pričam. Ja ne pričam priče u kojima se deca svađaju i dele. Ja pričam samo one priče u kojima zajedno nešto lepo radi. Konačno nešto pametno je od tebe. Dobro, vidim. Ako želim da imam prijatelje, onda ne smem biti zla. Onda moram biti, kako se to kaže, tolerantna. Bravo, pametnice moje. Da, tolerantna. Nikako da zapamtim tu reč. Obećavam. Pa da počnemo. Ako treba domaćić matematike, onda je mnogo fin.
zakasnim jer... A ja zakasnim jer zastanem. Zastanem da ih vidim. Zapamtim kako igraju, pa probam i ja kod kuće. Jer ja volim da igram, ali sam nespretna i ne smem nikom to da priznam. Ko je rekao da ne možeš? Na ovoj zemaljskoj kugli. Nekada je se tako okrutno rugaju, da ona poželi da je nema. Osjeća se kao da je najusamljenija devojčica na svetu. Blago njima, one su tako spretne. Imaju jedno drugo. Muzika je divna, ali ja mogu samo ovako iz prikraka da ih gledam i maštam kako bi bilo divno kada bih ja mogla sa njima da igram, ali to je nemoguće. Pa Jeco, ko je rekao da ne možeš? Šta vi mislite? I tako svakoga dana, mnogo dece prođe ovdje, zastane divi se, a onda ode sa svojim malim brigama i mislima u glavi. Sve dok jednog dana! Umorna sam, nema smisla, hoću da se igram sa drugarima. Dosta mi je više svega. Ne mogu još. Find a way.